Biće svakako izmena. Odmah posle Beovizije imali smo nekoliko dana da osmislimo kako će sve to izgledati. Tako da uvek je najbitnije na probi prvo sve to postaviti kako treba, ali ja eto do sutra želim da to bude tajna. Voljela bih da tek prvi put vidite slike i kako će scena uopšte izgledati. Tako da ću to zadržati još za sebe. A mi smo nekako i rekli i mišljeni su da je nekako tvoj nastup jednostavno to trebalo Srbiji. Da li je izabavljeno da li je to najviše dopalo narodu? Da, pa mogu reći da sam dosta i čitala i slušala savete ljudi, tako da verujem da ih neću razočarati. Uvek imam, da, naravno, imam evo, sve što je na meni, to je meni, da kažem, to su mi bitne, deo mene je to i nikada ne skidam, tako da imam i svoje rituale pre svakog nastupa, bitnijeg, tako da, eto, to uvek čuvam za sebe, ali mislim da je to bitno, nekako i smiruje i pre tako velikih stvari vam, meni barem pomaš. Rekla si da ne voliš da budeš okružena sa ljudima kada su ti nastupi bitni u pitanju, ili su to ti rituali? Pa da, u poslednjih 10 minuta volim da sam potpuno sam. Tako da u ovom slučaju sa divnim pevačima i pratećim vokalima, koji su mi velika podrška i eto da ih pomenem i da ih pozdravim ovom prilikom pošto su nam pobegli tamo. Tako da mi njihova podrška mnogo znači i verujem da će se ljudi i iznenaditi, ali da će ostati neki, da kažem, pečat koji je bio na samoj Beoviziji, u toj jednostavnosti i u tom nastupu, bit će dosta sličnih stvari. Da li ste se čuli sa Marijom Šerifovićem, dala neki savjet? Nisam, ali sam čula, naravno, pohvale i Željka Joksimovića i Marije i naravno, ove reči podrške, tako da meni od kolega i od muzičara najviše znači podrška i njihovi komentari, kritike, sve to vrlo rado prihvatam i drago mi je zbog toga, tako da evo prilike da im se zahvalim. I ove godine će sigurno gostiti razni izvođači sa raznim numerama. Da. Eto, mi smo se nekako vratili na taj period Lane Moje i Molitva i tu jednostavnost. Da li te plaši takva konkurencija? Pa ne, iskreno nemam mesta za bilo kakav strah. Ja ga nikada nisam imala zato što jednostavno kad ste sigurni u svoj nastup i u pesmu koju izvodite, u ovom slučaju je mnogo lakše zato što pevam svoju pesmu koju sam ja napisala i komponovala, tako da je sve bilo apsolutno pesmi kako sam ja želela. Tako da s tim stavom idem tamo i nastupam i mislim da se to i u ekipi osjeća nekako kada sam ja sigurna i kada ja znam što želim, mnogo mi je lakše da svi zajedno iznesemo to do kraja.